u Srbiji. Molio se jedan veliki aplauz za njih, a ja bih zamolio Moniku Kiš, jel tako, da dodeli lente prvoj i drugoj pratilji. Je prići prošlogodišnja pobednica da preda, nemamo krunu, ali evo da dodeli lentu. Najljepše večeras, delujte sa najljepšim dekolteom, sa nama je večeras Istina Jačetović, prošlogodišnja pobednica